uskraćuju mi prošlost. Otimaju vekove. Džamijeju crkve. Araju Čekićaju azbuku. grobove. Izdiru temelj. Razmeću kolevku. Razmeću kolevku. Kud da čergam s visokim dečanima? Gde da predignem pečašiju? Uzimaju mi ono što nikome nisam uzeo. Moje lavre i prestonice. Ne znam šta je moja, ni gde mi je granica. Narod mi je u najmu i rasijanju. Pale mi tapije i zatiru postojanstvo. Gde su moji gradovi? Gde su moji gradovi? Gde su moja staništa? Gde su moja staništa? Sred očajanja tražim njihova lica u oblacima. Mržnja koja mi ispraća i travu sažeže. Od moga progonstva i lišće hvata sram. Ćute jabuke. Ćuti orah. Ćuti hrast. Zar i njih treba da ostavim? Treba li da žalim lastavicu koja mi kućom označava kuću? Praštaj lastavice. Praštaj lastavice. Preleteše ptice lastavice. Preleteše žalosti moj dilbe. Koliko se ova, koliko prevaljenih drumova preko proplanka grabišu neizvesno sa strašnim grčem u grlu. I nikad ne znaš je li to poslednje tvoje seljenje, ni dokle ćeš biti prognanik. Je li to prokletstvo? Je li to prokletstvo? Je li to prokletstvo? Je li to sudbina za Boga? Je li to sudbina za Boga? Je li to sudbina za Boga? Zar nigde utešne reči, nigde samilosne, nigde pomoćnice ruke? Majko slova, I spasa. Trojručice. neka naše čamce u blage luke iz gustih oluja s pučine dovedu ptice, izletele iz tvoje treće ruke. Trojručice, katance brave i vrata, braću u kazanu olova koje ključa, sve što su bezbrojne ruke zaključale, neka nam tvoja treća ruka otključa. Dok kišu protkiva susnežica i vuk, riba i vrana kreću na nas u lov. Beskućnima u vejavici trojručice. Tvoj treći dlan, neka nam bude krov. Beskućnima u vejavici trojručice. Tvoj treći dlan neka nam bude krov. Dolazili su Čarnojevići, odlazili su Čarnojevići. Dolazili su Čarnojevići, odlazili su Čarnojevići. Po koji put lišeni korena svoga? Kakva li vas to poplava mračna valja sa drvljem i kamenjem? Čarnojevići čarni, čarna vam istorija, čarno vam otačastvo, čarni vam portali, konaci manastirski, čarna vam zamukla zvona bogomolja u travi,